Od ovih biljaka koje sam danas nabrala, napravit ću jednu odličnu salatu, prolećnu, za čišćenje. Tu vidimo listove maslačka, znači poznate biljke koja se koristi za čišćenje organizma, za oporavak, znači 60 mg C vitamina. I tu ne samo da su listovi u pitanju, tu su i cvetovi, malo su se ovde smežurali, ali su i dalje odlični. Njihova peteljka koja je dobra i za čišćenje jetre, kao i za dijabetične probleme, takođe i koren, koji takođe možete sada da iskopate i seckate i koristite za odličnu salatu za čišćenje. Odlična je i ona za dijabetičare zbog prisustva inulina. Evo je ovde, evo su ovde cvetovi bele rade i njeni nežni listići koje možemo sada takođe da koristimo za čišćenje organizma, za jačanje imuniteta pluća. A inače da kažem i to da je količina beta karotina u samom listu maslačka 7 mg, što je zaista izuzetna vrednost, znači odlično podiže nivo vitamina A u krvi, a beta karotina u listovima bele rade ima nešto manje, znači oko 4 mg, ali je sve to odlično za čišćenje organizma. To su divlje biljke koje naš organizam, dakle minerali, vitamini koji se nalaze u ovim biljkama, naš organizam mnogo lakše prepoznaje od suplemenata. I evo ovde takođe vidimo listove biljke koja se zove jagorčevina ili jaglika, jaglac, prepuna C vitamina, dakle C vitamin koga najmanje imamo u proleće, za jačanje imuniteta, podstiče diuretičnost i dakle preko 200 mg C vitamina. Ovo su listovi ubrani pre cvetanja, a posle cvetanja ovi listovi će imati i do 400 mg C vitamina. To su fantastične vrednosti prirodnog C vitamina koji će se veoma dobro usvojiti u našem organizmu, znači neće biti onog izbacivanja kroz mokraću kao kad uzimate vitaminske bombe kroz suplemente. I evo jedan listić u ovoj prolećnoj salati, jedne biljke koja se inače ne jede, ali je izuzetno lekovita. Ja vam preporučujem po jedan listić dva puta nedeljno da koristite. To je list ruse, ona nije ukusna, ali je vrlo lekovita, vrlo antikancerogena, i ljudi koji se plaše da mogu da im se pojave ponovo tumori, dakle da može da dođe do metastaze, njima se preporučuje svakoga dana, 7 dana bez prekida po jedan listić ove veličine, znači to nije veliko, a onda 7 dana pauze, pa opet 7 dana i tako stalno. To je dakle jedan poznati postupak koji se u Rusiji koristi. I evo, ako hoćemo da ovo bude baš jedna salata za čišćenje, dodat ćemo naravno i ukus sremuša, izuzetne biljke koja se naziva još i medveđi luk. Znači ovo je biljka koju medved kada izađe iz svog brloga popase čitave livade da bi očistio telo od otrova, jer 3 meseca nije bio metabolizam ubrzan, već usporen, i to je nakupilo mnoge otrove. I evo, mi možemo da koristimo, da napravimo jednu izuzetnu salatu za čišćenje organizma, za jačanje organizma iz prirode. Naravno, kada je u pitanju jagorčevina, vi možete cvet kada bude cvetao da koristite, kada bude cvetala ova biljka, da iskoristite za takođe za jelo, jer je odlična i za dobar san, za čišćenje pluća, a takođe i za sve one ljude koji imaju reumatične probleme, giht, artroze, bolove u zglobovima. I cela ova salata jeste u stvari, čim je govori o čišćenju organizma, znači da je veoma korisna za sve ljude koji imaju bolove, bilo u zglobovima, bilo da su u pitanju neke druge vrste bolova koje nastupaju zbog, dakle, nataložene velike količine otrova u krvi u toku zime zbog jake hrane i dakle manje raznovrsnog voća i povrća. A sada ovu salatu seckamo i pravimo jedan odličan dressing. Sada ćemo da napravimo jedan odličan dressing za ovu prolećnu salatu za čišćenje koju smo iseckali. Evo, dodat ćemo naravno maslinovog ulja, prirodnog, domaćeg, odličnog,
iseckat ćemo malo prepečenog oraha koji će jako dati na ukusu. Zatim tu je i jedna kašičica tan paste, pola kašičice senfa za one koji vole malo pikantniji ukus i naravno limunov sok. I vidjet ćete, dobit ćete izvanredan ukus. I da napravite biljni parmezan od pečenog susama i malo samlevenog, zatim od indijskog oraha i od nutritivnog kvasca. Naravno, dodate soli po ukusu i dobit ćete odličan biljni parmezan koji daje izvanredan ukus svakoj salati. Evo, možemo sada da napravimo dve različite salate različitog ukusa, u stvari istog kvaliteta, i jedan dodatak jeste ovaj pečni dressing sa tan pastom i svim onim dodacima, limunom, uljem, kao što sam vam rekla, a drugi jeste sa biljnim parmezanom koji možete od ozgo da dodate uz dodatak malo ulja od ozgo. I evo, ove dve odlične salate bit će odličan obrok uz neko domaće pecivo od integralnog brašna. Pa evo, ja vam želim prijatan obrok. Thank you.